Pozdrav, dragi naše. Pozdrav. Koliko je intimna higijena važna za nas žene, ne samo da bismo bile sveže i čiste, već i kao prevencija mnogih ginekoloških problema. Na temu intimnog zdravlja i nege danas razgovaramo sa ginekologom, doktorkom Ljiljanom Marjanović. Dobar dan. Dobar dan. Pa možemo da počnemo sa prvim pitanjem. Pored toga što je intimna higijena važna, recite nam šta bi trebalo pravilno ta intimna nega, šta ona podrazumeva? Pravilna intimna higijena podrazumeva redovnu intimnu higijenu. Šta se podrazumeva to pod redovnom intimnom higijenom? Sasvim je dovoljno toaleta jednom dnevno, ne vodom, kao što i dalje postoji ubeđenje kod pojedinih žena i pojedinih ginekologa da je dovoljna čista voda. Ne bih se složila sa tim. Danas u ponudi ima veći broj preparata u vidu gelova, kupki, koje sadrže u sebi najbitnije mlečnu kiselinu. Zbog čega je bitna mlečna kiselina? Zbog održavanja normalne vaginalne flore. Jer normalna vaginalna flora ženu štiti od infekcija. I šta podrazumeva ta normalna vaginalna flora? Te dobre mikroorganizme koji održavaju pH vagine kiselom. I to je i najbitnije u odbrani i bilo kojih infekcija genitalnih, kao i rekurentnih infekcija. Znači, mi imamo određen broj žena kod kojih se stalno, iznova i opet javljaju, na primjer, gljivične infekcije. Zato ja lično preporučujem te gelove za intimnu negu koji sadrže mlečnu kiselinu i bilo bi poželjno sadrže i nešto od biljaka, a najviše preferiram kantarion i žalfiju. Kantarion ima u sebi antiseptičko dejstvo, a i smatraju da vrši epitelizaciju. A žalfija znamo da se upotrebljava i u oralnoj hirurgiji i kod intervencije u ustima. Dobro deluje kao antiseptik i smiruje upalu na sluzokoži. Mislim da je dovoljno. Sad ima žena koje smatraju da treba i 2 puta u toku dana. To je stvar lične prirode. Ne škodi. Samo je bitno da upotrebljavaju takva sredstva koja ne remete pH vagine. To je najvažnije jer u slučaju da se poremećuje pH vagine onda dolazi do povećanog broja loših mikroorganizama koji menjaju pH iz kisele u baznu i lakše dolazi do infekcije. U principu, dobar izbor preparata za intimnu higijenu nas štiti od razvoja bakterijskih nekih infekcija. Neguje nas, da kažemo, neguje. Vrlo je bitno da se ima to u vidu, da se koriste ti preparati koji sadrže u sebi mlečnu kiselinu i održavaju normalno tu fiziološku vaginalnu floru. I taj balans između dobrih i loših bakterija. Dobro ste to pomenuli, pošto i dalje zaista važi neko pravilo, naravno mišljenja su podeljena, da je voda dovoljna i da zapravo tim proizvodima možemo da dobijemo kontraefekat, a zapravo i jeste poenta da koristimo proizvode, ne regularne kupke koje uglavnom imaju pH vrednost 5,5 kao koža, nego baš da obratimo pažnju da bude kiselo. Da ide preko 4,3, jer, kažem, te loše bakterije pomeraju tu pH vrednost vagine iznad 4,4 i onda narušavaju taj prirodni odbrambeni mehanizam žene, što je vrlo bitno. Znači, parfimisane kupke, parfimisani sapuni nisu poželjni za upotrebu, jesu za telo, za kožu, ali dole, gde je ipak ta regija osetljivija, može samo da dovode do iritacije i do narušavanja ove vaginalne flore, a time i do čestih infekcija. Jasno, na kraju krajeva kako negujemo celo telo, tako treba da povedemo računa i o intimnoj regiji. Ne bi škodila nega i u tom delu.
Da. Hvala vam puno na vremenu i na ovim vrednim odgovorima i savjetovima koje ste nam dali. Devojke, ako vam se dopalo ovo što ste danas slušale, slobodno nam pišite na društvenim mrežama, zapratite nas i pišite nam ukoliko imate neki problem, ukoliko imate neke nedoumice, mi ćemo nastaviti da odgovaramo na vaše pitanja. i vidimo se sigurno još. Da. Prijatno. Prijetno, čao. Ćao.